Zdravo svima! Ovo su puterice, paprike kakve do sad još niste probali, preukusne, tope se ustima, fantastičan jedan recept. Zato ostanite sa mnom do kraja i pogledajte kako se one spremaju. Za pripremu ovog ručka bit će vam potrebno 10 paprika, to je ova sorta babure, znači lepo ih očistite, od semenki operete i ovako odsečete vrh. Zatim u svaku od ove paprike stavite ćufte. Da, dobro ste čuli, napravite ćufte po svom izboru, odnosno kako ih pravite po svom receptu i napunite paprike. Otprilike po 2-3 u svaku papriku, zavisi koja je veličina. Ovako malo pritisnite ćuftice. Zato što sada preko ćufti dodajem povrće. Ja sam se ovoga puta odlučila za zlatnu mešavinu, a vi naravno koristite povrće koje vi volite. Za ovih 10 paprika bit će potrebno oko 200 g povrća po izboru. Evo, to je to. Napunili smo ih sada i sa povrćem. Dodat ćemo malo začina. Naravno, dodate so. Malo bibera. Vi dodajte začine koje volite, može i beli luk u prahu, može i kari, kurkuma, šta god se vama dopada. Evo, ja ću dodati malo karija. Pravimo paprike na malo drugačiji način, ali veoma, veoma ukusne. Pravo jedno letnje jelo, probajte i nećete se pokajati. Pošto moji vole ljuto, ja ću ovako u svaku papriku staviti i pomalo ove dimljene, tucane paprike. Ukoliko ne volite ljuto, vi ovo izbegnite. U jednu činiju sipajte 500 ml neutralne pavlake. Ili one pavlake za kuvanje, znači slana, nije ona slatka za kolače. Ja ću ovog puta dodati ovaj začin, to je piletina s 4 vrste sira, zato što moji obožavaju kada ovo stavim preko paprika. A vi naravno dodajte mešavinu začina koju volite ili jednostavno možete i bez ovoga. Sipat ću u neutralnu pavlaku, sve ću promješati i preliću paprike. Paprike ću peći na 200 stepeni, a kada budu gotove, reći ću vam i koliko mi je vremena bilo potrebno. Za kraj, preko svake ove paprike, dodajem rendani tvrdi sir ili kačkavalj, kako ga još zovemo. I ja sam ovdje pripremila 200 g gaude. Kada nemate ideju šta da spremite, ovo je savršen ručak za vašu porodicu. Ja ću paprike prekriti sa aluminijumskom folijom, a vi ukoliko niste ljubitelj iste, vi ih prekrite sa pek papirom. E pa, dragi moji, paprike sam pekla sat vremena i onda sam pred kraj skinula foliju i dopekla ih još jedno 10 minuta. I pogledajte kako one izgledaju. Šta drugo mogu da vam poručim, osim prijatan ručak, lep ostatak dana, isprobajte ovaj recept pa mi javite svoje utiske. Sve vas ljubi Jeca. Ćao!